još nije došao kući, šta je ovo? Možda je post. Zašto sam se ja zaglavila? Se učitale? X. Idemo, ode stomak. Sanja, proveri WC, pička mu materiju. Pipili. Sad kad te nešto bude napalo, neću te, znači, ni dići, ni healovati. That's what she said! Nemoj, Jelena. Ne, u redu je, tu je Jelena, brate. Na tebe više nema da se oslanjaš. Oslanjaju, jo. Što si neki reper sad? No, yay! No! Pipili! Release me from this prison! Mi ne mogu razbijem vrata, a. Čekaj, to neki gari unutra. Šta je? Kako se ovo desilo? Haha, nastao si, Pipili! No! Otiću liftom bez vas. Ja, ne, ovo je na onaj deo koji mrzim, ja. Okej, znaš kako ćemo, nemoj skije budala helta i onako ćemo poginuti. Ja, mrzim ovo. Jelena, sad trčiš, skupiš ta čuda i samo ih bacaš dole. Dođeš do ivice ograde i samo ih baciš sa da padnu dole. Umreću. Gotov sam. Ja idem odmah na ove na najdalje. Da, Bog da te nešto uvoti. Marš! Vidi zombi. Vidi zombi. A vidi to bez mene, a? I sad počela mi lagovat. Što Ljubica radi? Aj, meni je malo. Malo, Ljubica nešto radi. Jesi ti host? Možda. Nisam za Skype si ti. Ne za Skype, bre, za... Pa naravno. A kurčino, brate! Da pogodim, skočila si dole. A pala sam s jebenog sranja. Sad si izići, čekaj. Jelena se smeje. Smeje ti se. Smeje se tvom neznanju. Zašto ti umireš, Jelena? Zato što ja mislim. A, gaj to. Zgodnik frat. Evo, spasio sam. Tako što sam te samo ubio. Oda jebi. Čekaj, ti imaš helte, a? Tipa, alo bre. A ovdje mora sekira da radi, ovdje mora se sekiram bre. Ima neko bombe nešto. Ima tu djela. Ajde, gdje je ova? Jelenka, šta radiš to? Evo diže to ovaj indijanac. Mrš. Iš. Satana. Ja ne sleću wave. Šta ovo benzin pada s neba? Pa ja bacam. Alo bre, ženska glava. Ajde, vratite se svi ovamo. Ajde, Pipili, sipat ćemo kasnije. Prvo idemo da bacimo sve od gore. Gdje treba da bacim? Samo dole sa terase. A ako si već dole, nosiš do ovih hola i sipaš. Gdje si kuće? Hunter je ovdje kod mene. Skočio je... Dobro, pošto ja sam daleko od svih vas, tako da... Koga sad skočio? Nije, evo ga. I Alice dobija baš, onako, konkretno po batini. Ajde, beži, Sotono. To neko pazari, niko. A će Alice da pazari? Čekaj, Alice nema helta ili šta? Nema helta. Na hilo ću ga. Fuck, tank je došao sa njom. Gde? Evo, Jelena je pozadila. Evo, ubili smo ga. Ja, super, sad se ovo... Evo, bože me sačuva. Stiži Jelenu. Digao sam i stojao sam u vatri. Znači, tankne se napad, zapalila su se kola i Jelena je umrla. I Jockey mi skoči na glavu. Au, fuck, ne! Pipili, penji se gore brzo! Šta je bilo? Šta se dešava? Disim, ajde! A jebi ga sad dok ja dođem. Ajde, ništa, Alice će. Zaboravi. Kasno. Već stižem.
Ajde, Alice, požuri. Aj, Alice treba do sutra, jel? Alice nije. Spiterka kod mene, pala je dole. Da, vidio sam Nije je umrla. indijanac. Ajde jebo mamu, zombi mi se spawnuje baš iznad glave. Ja mislim da je Alice... Nije to player. Baci to dole tu što je. Oh, fuck, dobro je. Jelena, di si ti? Dole. Jel se snalaziš? Ajde, Gdje ste vi? nismo govorili, Gore. sad će doći. Jel treba da dođem gore? Ne treba, sad će doći dole. Sad došao pogledam Sanje, pošto Sanje indijanac. Evo ga, pala je dole. A daj, Spiterka, pička mu. A bog da je, Sad će vam doći glavonje. sad će doći tank. Da. Ajde dođi vamo dole, pomogneš bre. Evo, imaju još dva. Ajde Pa u čuda. pičku, materno, bežite od mene. Znači, bukvalno iza leđa mi se spawnim. Šta je s ovim Aliceom? A, smoker je tu. Ja jesam skonto. Ja to ne jebem ni 5%. Ajde Sanja, siđi sad dole. Evo, pokušavam. Ajde u pizdu, mater. Alice je pao ponovo. Hunter je tamo u pozadini. Sad još samo mi fali tank i sve, ajde. Sve nek mi sreća novodno. Idem po zadnje dva. Ajde vrat, vamo da se nahiluješ ili nekako. Nema više ni za healo, ima jedan. Gdje je Alice retardirani? Ma nek. Idem po posljednje ove čuda da bacim. Fali nam 5. Da, ali su gore, ovi ostali su dole. Ja ne. Hunter me ubio. I Alice mi pomogao. Svaka čast. Sad imamo Huntera i Jokija. Jelena, spašavaj nas. Evo, pokušavam, ali... Pa jebi ga, javno sam mrtvi. Mamut, Stižem. kast. Sad će Joker skoči Jeleni na glavu. Ne. Sam pravo, ja sam. Eto, Sanja, zadovoljna sad. Ajde, čuti. Jel jesi? Arš. Sada treba tank da dođe. Pa, Šta je? Beži. ne. Gde ste vas dvoje? Pa mene tank, to jest, da, sad su i mene i nju ubio tank. Ja nemam više municije, pokupi me charger. Jel moguće da smo umrli? Ali ovo je Dead Space 2, ovo treba da bude zajebancija. Ajde trčimo okolo kao indijanci i padamo sa ivice. Ajde. Kako si se pala sa ivice? Niko nije ni bio tamo. Pa zato što sam ti bacala ovo sranje. I pala si s ivice. Da. Kako je to fizički moguće? Ti moraš dobiš achievement. Pipili? Jesi ti to malo iznervira? Njega mi nije jasno. Jao! Kako? Ne, u redu je. To je ko? Ne, u redu je, Pipili. Pazi. Ne znam stvar. Aj, slušaj sad. zato Moramo više- ići dvoje po dvoje. zato više volim- Jelena, ti ideš za mnom. Zato više volim Jovu. Zato što Jova radi ono što on meni kaže. Sada ja i Jelena idemo, a ti ideš sa Alicom i nosi se u pizdu vajterne. Nema šta da idem, ja sam dole. Dobro, ti budi dole, Jelena i ja ćemo da idemo i da bacamo sa terasa sve. A šta bi ja padam bacajući Nećeš, to? znaš kako, nemoj da bacaš sa E, nego sa klikom bacaj. Samo dođi Dobro. divici i baciš. Pošto ja sam sa E i zato sam bila skoro pala. A ako budeš skoro pala, onda ću te ja dići, pošto ćemo biti zajedno. Ovako, Bože. samo da brljajmo. A pet, nji, sad kad te upucimo u glavu, bre. A šta će biti ako imate Huntera i Jokija? A, nećemo imati Huntera i Jokija. Dobro, pa ti to kažeš. Ajde, čuti. Idem samo. Da ste spremni za svaku situaciju. Mi ćemo biti dole ovdje. Ide on Joki gore inače. Samo baci tu. Tako. Ajmo, dalje. Gdje se Joki imamo ja? Samo da pobijemo ove majmune. Dobro je. Protected Alice. Ne, Jelena, gde si ti? Nemam pojma, negdje idem. Si otišla na drugu stranu. Jebem ti, maj. Nemaš se ti braniti s svih strana.
Jebenih krvopio. A ste ovo? Što ti? Znaš, Sam je pokusan, turim, vrati bilo zaključeno, ne mogu da mi ključu. sad se isto tamo dole da sipamo, pa se onda opet vratite gore. Ne, prvo idemo gore. Nemoj. Sam 5 sekundi otvora vrati, zatvora vrati. Jelena? Aj za mnom. Dobro, nek bude po tvom sanju. Pipili? Gde samo penje gore? Aha, dobro je ovuda. Ne seri da vama ne može se prođe. A da, kurčina. A može? Kuda si ti tu prošla, Jelena? Nemam pojma, pa malo levo, malo desno tu negde. Aha, evo ima, da. Silazi dole, kad dođeš do stepenica. Pipili? Hili se. Pa ne mogu. Pitaj se zašto. Nosi tu kola. Ode veliš. Jedna nam je pala na ovu kućicu gore. Nije problem. To tank? Ne znam. Jeste. Gde je? Eno ga tamo, penje se na kućicu. Vidim ga. Pa se nas pogodio, ni sranje. Ajde, zombi. Ali, kako sam rekao, nemoj stojati tome, on je bukvalno popio to. I opet. Hunter je ovdje na meni. Odo gore, po ove preostale. Čekamo, ko treba se na healuje? Ja ne trebam, tako da ja odo gore. Jelena, ajde, brzo se na healuj, točno. Ovo su koristan. Može da pomogne kad ima horda zombija, ali kad je 1 na 1. Fuck, boomer. Sad sam u kurcu. Šta rade ovaj Alicia Benga retardirano? A, pokušava se healuje. To ovdje je bačeno, on pokušava se healuje. Da ima, jesu to svi? Jelena, priči dole. Sad bi trebao tank da dođe, što nije do sad došao. Ona jedan je na kućici. Dobro, to neko može usput. Sad trebamo se odbrnimo od tanka. Sljedeće. Pa gde, kako da se popneš na taj? Isto odakle si bacila, isto tako pokupiš. O mamu, jel? Jelena, ovi nasrnuli na tebe. O! Charger, stani drolja. Ne znaš ko ti, vidi nemam metkova. Koga on bio? Vidiš jedan. To, Jelena, ne! Dobro. Evo ga, ja sam, gotovi smo. Charger upravo pokušao da Jeee, pobegne. uspeli smo.